može Bog, dragi moji. Samo na početku da vam se zahvalim na vašim komentarima. Primetio sam da ne delite zaključke od prošlog čitanja, niti da li ste te zaključke podelili sa nekim ljudima, sem, da kažem, Radmile Mraović i Angeline, koje su podelile, da kažemo, zaključke sa okruženjem. To je, da kažemo, veoma, veoma bitno, ali najbitnije je da donesemo neke zaključke i onda da te zaključke koje smo doneli podelimo s nekim. To je, da kažemo, bitnost nas kao hrišćana, jer nemojte zaboraviti, sam Gospod i Spas naš Isus Hristos je rekao: idite i načinite sve narode mojim učenicima. Shvatate, Matej 28.19, pogledajte. Sad, posle se pitam, kom je to rekao? To je rekao apostolima. Apostoli nisu imali teološku školu, imali su samo svedočanstvo odnosa koje su imali sa Hristom. Dragi moji, upravo to očekujem i od vas. Znači, ne vi njima da delite neku doktrinu, nego upravo zaključke koje ste izveli iz Svetog pisma. I ko što možete videti iz ovih postova, iz svih videa do sada, to nikada nisu dogmatski postovi, niti su denominacijski postovi. Ne. Dragi moji, to su postovi koji se tiču Svetog pisma. Jer Bog nam govori svojom rečju, reč njegova jeste Sveto pismo. Podsjetit ću vas, Jovan 1.1 kaže: u početku beše reč i reč beše u Boga i Bog beše reč. Dakle, molim vas, tu reč sobom posvedočite drugima. Nije to toliko teško, valjda. Zar ne? Tako da, molim vas sada, napišite, molim vas, u komentaru ovog videa, koji najprije lajkujete, jer je to vrlo bitno, zato što algoritam YouTube servera ne razmišlja o tome šta je rečeno, nego samo broji po gledanosti i po lajkovima. Ako mislite da je ovo naše izučavanje vredno, a vi onda lajkujte video i šerujte ovaj video, jer na taj način mi širimo dobru vest ovim virtualnim putem, što je na neki način i pridržavanje onoj velikoj komandi Gospoda i Spasa našeg Isusa Hrista: idite dakle i načinite sve narode mojim učenicima, krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, učeći ih da se drže onoga što sam vam ja zapovedio. I evo, ja sam sa vama u sve dane do svršetka sveta i veka. Amin. Sada prelazimo na 20. stih. Ali malo shvatite poentu. Da vidimo šta ćemo sad da čitamo. Sada ćemo da čitamo Jovan 13. glava od 1. do 17. stiha. Kaže: bilo je to pred praznik Pashe. Isus je znao da je došao čas da ode sa ovog sveta ka Ocu. Tada je pokazao koliko voli one koje su mu pripadali na ovom svetu, a voleo ih je do kraja. Isus i njegovi učenici su bili za večerom. Đavo je Judi Iskariotu, sinu Simonovom, već bio ubacio u srce namisao da izda Isusa. Isus je znao da mu je Otac predao potpunu vlast, znao je da od Boga dolazi i da će k Bogu otići. Tada je ustao od večere, skinuo sa sebe gornji deo odeće i opasao ubrus oko bedara. Onda je nalio vodu u lavor, pa je počeo da pere noge učenicima i da ih briše ubrusom kojim je bio opasan. Kada je došao do Simona Petra, ovaj mu reče: Gospode, zar ti da pereš moje noge? Isus mu odgovori: ti sad ne znaš šta ja radim, ali ćeš razumeti posle. Petar mu reče: nikada ti nećeš prati moje noge. Isus mu reče: ako ti ne operem noge, nemaš udela sa mnom. Simon Petar mu reče: Gospode, operi mi ne samo noge, nego i ruke i glavu. Isus mu reče: onome koji je okupan treba oprati samo noge, jer je već sav čist. Vi ste čisti, ali ne svi. Isus je znao ko je njegov izdajnik, pa je zato rekao: niste svi čisti.
Nakon što je oprao noge učenicima, Isus je obukao svoju gornju odeću i vratio se na svoje mesto za stolom. Onda ih je upitao: da li razumete šta sam vam učinio? Vi me nazivate učiteljem i gospodom i s pravom to kažete, jer ja to i jesam. Dakle, ako sam ja, gospod i učitelj, oprao vama noge, onda ste i vi dužni da perete noge jedni drugima. Dao sam vam primer. Činite onako kako sam ja učinio vama. Zaista, zaista vam kažem, sluga nije veći od svog gospodara, niti je apostol veći od onoga koji ga je poslao. Pošto znate ovo, bit ćete blaženi ako to i činite. Dragi moji, da, e sada da prepričamo ovu priču. Znači, moje prepričavanje ovako. Pre tajne večere, gospod je uzeo ubrus, opasao se i krenuo, da kažem, ka svojim apostolima, krenuo da im pere noge. I došaoši do Petra, Petar je rekao: gospode, pa nećeš ti oprati moje noge? A gospod je rekao: ukoliko to ne učinim, nemaš udela sa mnom. A onda mu je Petar rekao: pa onda okupaj me celog, ne samo noge. A Hristos mu je rekao: ne, čistima samo noge perem, jer vi ste čisti, shvatate, ama ne treba celokupno kupanje. I onda je naravno oprao Petru noge i rekao da je on gospod i učitelj, i s pravom ga tako zovu, ali da je on to uradio, jer je postao primer da i oni tako rade. Jer sluga nije veći od gospodara i učitelj nije veći od svoga učitelja. Već tad je, da kažemo, Sotona zamamuzao Judu Iskariotskoga, koji je nameravao da ga izda, a zato je Hristos i rekao: ali niste svi čisti, jer je znao da će ga Juda izdati. Shvatate me. Eto, to je moje prepričavanje ove priče. E sada, šta mi ova priča govori o tome kakav je Bog? Govori mi da je Bog... da je Bog sasvim drugačiji. Da je Bog sasvim drugačiji. To se najbolje vidi sad po ovom Judi. I evo, ja ću vam to sad jedan mali intro da vam dam što se tiče Iskariota. Pazite, kaže Jude Iskariot. Iskariot, to znači da je on iz Iskariota, jel? Ali verujte mi, takvo mesto ne postoji u Palestini, Iskariot, ne. Ali postoji jedno drugi naziv, Sikarius. Tako su i Rimljani zvali zilote, koljači, Sikarius. Zato što su imali nož sa sobom uvek i, kako se zove, bili su vrlo agresivni prema Rimljanima, što je normalno, jel, blanili su svoju zemlju. E pa, Jude izgleda bio jedan od tih zilota. Poenta je da je Bog, kao što sam rekao, neočekujući. E, to Juda nije mogao da razume. Juda, koji je bio zilot i koji je razumeo i očekivao da će Hristos sada uništiti Rimsku imperiju njemu, odnosno, kako se zove, judejskom carstvu za ljubav i uspostaviti neki Izrael kao carevinu, kao ne znam ni ja. E, on je na toj večeri shvatio da je Hristos donao carstvo nebesko, a ne carstvo zemaljsko. I upravo zbog te neočekivanosti on se razočarao. Razumete, jer je tu svoju zilotsku tendenciju nosio sve do tajne večere. Sve do tajne večere je on očekivao da će Hristos etablirati zemaljsko carstvo. Shvatate? I jednostavno u tom trenutku on je odlučio da se prikloni zemaljskom carstvu i da izda Hrista. Recimo. Ali to je druga
druga tema. Ono što je sada tema je neočekivanost. Bog je neočekivan. Zato što Hristos, koji je gospod i učitelj, pere noge učenicima. Razumete, to je sasvim sad za 180 stepeni. Jer i ranije je govorio, ko hoće da bude prvi među vama, neka vam služi. I onda to svojim primerom pokazuje. Razumete, primerom, dragi moji, primer, to je nekako jedan pojam koji je odavno napustio ovo podneblje, ako mogu reći. Uglavnom, primer je Hristos bio. On svojim primerom pokazuje kako mi treba da se ophodimo. Kako mi treba da doživimo svoju službu i svoju poziciju. Razumete? Blagoslov je uvek u služenju. Do toga treba doći. To je nivo. Juda nije došao do tog nivoa. Juda izdaje Hrista. Razumete? Ali poenta je da ovde govorimo o Bogu i ova priča mi govori da je Bog neočekivan. E sad, šta mi ova priča govori o meni? Govori mi o tome da nisam još u celosti prihvatio tu neočekivanost i ako sad razmišljam u kontekstu posla, mi vidimo Hrista koji radi nešto što ne radi, da kažemo, obično što ne radi čovjek tog nivoa, on se spušta ispod nivoa. E, vidite, to je u našim ljudskim očima tako, u judinim očima tako, on se spušta ispod nivoa. Ali u Hristovim očima to je iznad nivoa. Ne postoji, kako se zove, da ste vi prekvalifikovani za određeni posao. Zar nije Hristos prekvalifikovan za bilo koji posao, ipak on ljudima pere noge. I to Juda ne razume. Shvatate? Znači, posao koji obavljamo, ukoliko ga vežemo za Boga i za jednu širu sliku, onda ćemo sebe izgraditi nivom služenja. Razumete? I onda Hristos će biti sa nama. Razumete? Ali ako iskreno, kada doživimo tu lekciju, mi je prevazilazimo. I onda ćemo dobiti blagoslov drugačije posla. Budite uvereni u to. Shvatate? Nije Hristos ostao kao perač nogu. Ne. On je to napravio kao primer. A posle je postradao, posle je vaskrsao. Razumete? E. I kako se zove, koji je nivo Hristov od tad do sad, nikoga ne gleda kao perača, kao, razumete, prevazišao je i sobom postavio primer, razumete, zato što nije smatrao ispod časti to što uradi, nije smatrao ispod časti što se odanuo u obličje sluge, u čovečje ruho, on, budući Bog, nije se, da kažemo, snebivo ili doživljava. E, zato što Bog ima sasvim drugačiju logiku nego mi. Ali na nama je da se upodobimo toj logici, a ne judinoj logici. Judina logika je očaro se, pa se razočaro, otišao, izdao. Mi nismo izdajnici. Razumete? Ali nemojmo ni da se očaramo, pa ćemo da se razočaramo. Ne, nego upravo nađimo Hrista u sebi. Pronađimo Hrista u sebi u tom kontekstu da smo u mogućnosti da operemo jedni drugima noge. Shvatate? Kaže, ko sebe ponižava, Bog će ga uzvisiti. Ko sebe uzvišuje, Bog ga ponižava. Razumete? Ali to su sve floskule ukoliko mi u srcu ne čujemo ovu priču i ne vidimo Hrista koji pere noge. I evo, Petar ga odbija, kaže, Gospode, nećeš ti da pereš moje noge. Zamislite? A on kaže, ako ti ne operem noge, nemaš udela sa mnom. Razumete? Znači, ono što je bitno za svakog od vas koji sada misli da radi posao za koji je prekvalifikovan, neka pomisli ponovo. Imajući Hrista,
koji pere noge svojim učenicima. Jer on tu postavlja primer. Ovo vam govorim zato što ukoliko sledujemo Hristov primer, mi ćemo prevazići taj nivo i mi ćemo, kako bih rekao, ostvariti sebe u onoj službi u kojoj ćemo moći da damo 100% svog potencijala, ali da bi mogli to da uradimo, moramo da se oslobodimo ega, jer mi nismo ego. E, ovo je način kojim se oslobađamo ega. Zato svi vi koji mislite da ste prekvalifikovani za posao koji obavljate, pomislite ponovo, uzmite Hrista u kontekst vašeg života i učite lekciju. Kad je naučite, vi ćete otići na drugo, bolje mesto. Znači, kažem, nemojte da se koncentrišite na ono što je van vas, nego na ono što je u vama. Vi ste gospodar svoje sudbine, ali vi koji učite iz lekcija, odnosno okolnosti u kojima ste. Nemojte se brinuti. Gospod je pastir naš. Ja znam. Može ove moje reči da se interpretiraju ovako ili onako. Ali Hristove reči ne možete da interpretirate nikako do onako kako piše. A Hristos je rekao, ja postavljam primer. E sad, ako Hristos, Gospod i spas naš, Bog, može da uzme obličje sluge, čoveka, i ne samo to, nego može da opere noge svojim učenicima, budući učitelj, onda, dragi moji, izborite se sa svojim egom. Izborite se sa svojim egom i znajte da ta borba će označiti pobedu, pobedu koju ćete vi imati u svojim okolnostima, pobedu koju ćete imati u unapređenju, u drugačijem poslu. Molim vas, prestanite linearno da razmišljate, krenite da se upodobljavate izvoru i krenite da kontrolišete svoj život, a ne da se prepuštate tek kapricima sudbine. Vaš život je u vašim rukama. Isus Hristos je dao primer. Sledite ga. Šta bi promenio kod sebe u odnosu na ovu priču? Promenio bih da jednostavno ovo što vama pričam, da živim 100%, da je meč, poklapanje. Došao sam do 75%. Do 75% i zato vam svedočim da jeste tako i da baš zbog toga što je tako, to mi daje snage da idem dalje. Dragi moji, nije ni malo lako, ja znam, ali vam kažem da je lakše, da je lakše imati Hrista kao uzor i Hrista kao potporu, jer onda na neki način vi doživljavate ovaj svet ne toliko objektivno, koliko subjektivno, znajući da se okolnosti menjaju ne zbog stvari koje su van vas, nego upravo iz onoga što je u vama. Ukoliko vi promenite sebe, promenit ćete i okolnosti. Shvatate, to nije linearna logika, to je Hristova logika. I zbog toga ne možete se osloniti toliko na linearne proračune, na proračune onoga oko vas, koliko morate da se oslonite samo na lekciju koju vi učite i na promene koje su u vama i koje se jednostavno reflektuju na vaše okruženje i na vaš život. Da, to se ne može dokazati, ali da, to je tako. To je tako, dragi moji, i ovom pričom mislim da nam Bog poručuje da nema, kako se zove, previše stručnosti za određeni posao, nego ima premalo poniznosti da se određena situacija prihvati. Prihvatajući određenu situaciju, vi je menjate. Tako da, dragi moji, promenimo sebe,
promenit ćemo svet. I to nije floskula, već način življenja. Dragi moji, Bog vas blagoslovi.